Reč ima Aleksandar Jovanović, neka se pripremi Jelena Balašević. Radi. Pre nekih godinu dana bio mi jedan prijatelj u gostima iz jedne, da kažem, razvijene zemlje Evropske unije i pitao me šta ta zastava. Ja moraš, kažem, pokazivajući na vojvođansku zastavu, pa to je vojvođanska zastava naše. On me pita, kaže, pa lepa, karakterišno on tako priča o tome, ja kažem, kraj nespretno, kažem, a da li, kažem, postoji se neka ideja da se ona nešto zameni, da bude još jedna zastava. On čuti i pita, pa kako još jedna zastava? Kaže, jer ova zastava nekog uvredila. Pa reko, nije baš uvredila. Kaže on, je neko možda poginuo, jer se ona vijorila nekom tenku, jer neka kuća izgorela zbog te zastave. Šta problematično sa tom zastavom? Ja sad teško da objašnjam, reko, pa ne, nije stvarno se daleko od toga. Kaže ona, šta su te tri zvezdice? Pa reko, to su tri dela. Vojvodine, Srednji Banat i Bačka, tako dalje, ja mu objašnjam naša težnja da uđemo u porodicu evropskih država, Evropsku uniju. Kaže on, pa šta sad vi ne želite da uđete u Evropsku uniju, čemu sad problem? Pa reko, ne, hoćemo mi dalje da uđemo, mislim, tako je politička većina, ali eto, pokušavajući racionalno da mu odgovorim na racionalna pitanja, nešto što zapravo nije racionalno. U praksi ne postoji nigde u svetu da neka regija, lokalna samouprava, država ima dve zastave, dva simbola. Ona postoji, da budem jasna, samo onda kada je ta teritorija sporna, kada je to protektorat, kada je ona se nalazi u fazi sukoba više, dve ili više strana koje su nepomirljivi, ili bar njima nepomirljivi, i kada se pokušava nekim paralelnim simbolima prevazići trenutno takav jedan sukob. I takvi postoje primjeri u svetu. Ja mislim, stvarno je svako ko je normalan da Vojvodina nije protektorat i da nije sporna teritorija i da Vojvodina nije mesto destabilizacije. Naprotiv. Ja ne vidim Vojvodinu kao nešto što bi bila neka kasa za uzimanje novaca, kao restoran gde se dobro jede. Ja ne vidim Vojvodinu kao mesto gde postoje nepomirljive strane. Ja ne vidim Vojvodinu kao neki zoološki vrt gde postoje različite neke grupacije, pa priču različite i tako dalje. Ja ne vidim Vojvodinu kao mesto eksperimentisanje političkih tuđih političkih ideja. Vojvodina je subjekat politički, istorijski, kulturološki, koji ima svoju posebnost. Ona svoju posebnost upravo izgradila na svoje različitosti. I uvek kad je Vojvodina isticala to zajedništvo, tada je bila najjača. Tada su građani Vojvodine živjeli najbolje i bili su najopušteni i najsigurniji. Postoje se naravno pitanje, šta ćemo sad posle jedne tradicionalne zastave? Ne uzimajući sada, pričali su mnogi o tome šta je tradicija, jer ona najstarija nije, jer najduže trajala nije dobro, neka istorijska zastava gdje nije bitna, nek to bude i greška. A šta će sad biti sledeće? Ćemo da uvodimo još neke zastave. Pa vrlo jasna stvar, ova Vojvodina u svoj bliskoj istoriji je menjala mnoge, da kažem, države, ajde tako ću nazvati. I najgore je bilo onda kada se isticalo jedno. Jer Vojvodina nije jedno, Vojvodina je sve zajedno. I to me razlika. Šta želim da kažem? Želim da kažem da se očigledno ne shvata suština Vojvodine. Njen karakter, njen vrednostni sistem i na to da Vojvodina treba da se formira, da ima svoju budućnost i da gledamo unapred. Ja sam stvarno danas očekivao da ćemo mi imati jednu dobru sednicu, da ćemo imati, na primer, to da ćemo razgovarati o tome da donesemo odluku o pravljenju generalnog urbanističkog plana za kliničku bolnicu centra u Novom Sadu, obilaznice oko Iriga, tunel kroz Frušku goru, da ćemo razgovarati o tome da dobar deo Vojvođana pije neispravnu vodu,
da ćemo pričati o tome da treba da donesemo zakon o finansiranju Vojvodine, da ćemo doneti odluku o formiranju javnog preduzeća koja će se baviti magistralnim putima, državnim putima drugog reda u Vojvodini, da ćemo se baviti mnogo važnim problemima. Ne bavimo se nečim što stvarno neće uticati toliko na kvalitet života, ali će svakako uticati na to da uvede određenu destabilizaciju. Hoću da kažem da ova zastava niti je tradicionalna, niti je to u suštini Vojvodina. Hvala vam lepo, nažalost je isteklo 5 minuta. Izvinjavam se, nisam vidio. Hvala vam lepo.